Miljanin dečko uputio javne pretnje, voditelju realitija u zadruzi, je nastao potpuni haos kada je učesnik Nenad Macanović, dečko Miljane Kulić, javno rekao da će tužiti voditelja Milana Miloševića. Naime, njemu se nisu dopala Milanova pitanja, iako je voditelj nekoliko puta naglasio da su to pitanja gledalaca, a ne njegova. Očigledno je Nenad na sve načine pokušavao da se opere tokom emisije i tom prilikom najavio da će tužiti Milana Miloševića. Moji advokati imaju punomoć, je tim od 9, njih i oni će se pozabaviti svime ovime. Ti ćeš morati biti tužen, pa ćeš ti na sudu reći ko su izvori. Advokati će da te tuže. Mora da ide preko Milana, jer je on to sve izneo, istakao je Nenad, a onda se na to nadovezao Milošević koji mu je ironično odgovorio. Znam kakva je procedura, jedva čekam, i treba da se boriš za pravdu. Moraće Facebook da tuže, ne mogu da slušam ove budalaštine, čovek laže naciju, a onda priča o nekim tužbama, kazao je Milošević, na čega su se svi zadrugari nasmejali, jer su shvatili da bebica nije u pravu. Ovo su pitanja gledalaca, nije ih Milan postavljao, dodao je Dejan Dragojević na kraju konverzacije.